Onaj ko je rekao da je politika umetnost mogućeg je rekao pravu stvar. Teorija sve mogućeg. Ne, mislim na sledeće. Da. Onaj ko pravi tim ne može da ga napravi idealno po svom mišljenju, nego mora da pravi kompromise. I politika jeste skup kompromisa, ponekad manje zahtevnih, ponekad više zahtevnih, ali ako želite da gledate veće ciljeve i veću dobit i veću korist za grad, onda te kompromise pravite. Imate u obzir i dosadašnju saradnju i dosadašnje iskustva i dosadašnje partnere, imate u obzir i želje i sobstvenih redova i sobstvenih iskustava, imate u vidu i želje partnera i sve to pokušavate da ukomponujete u jedan tim koji će u narednom periodu raditi za dobrobit Pirota i koji će imati motiva da radi i koji će imati podeljena zaduženja. Ja mislim da sam blizu rešenja, intenzivno razgovaramo i razmišljamo ovih dana o tome, očekuje nas još dva dana razmišljanja i mislim da ću u petak, ako dobijem poverenje da budem kandidat za gradonačelnika, izaći sa nekim imenima koje su stara i proverena, sa nekim novim i sa jednim predlogom kako dalje da razvijemo grad u narednom periodu i nadam se da ću dobiti poverenje i više od tih 31 odbornika koji predstavljaju većinu, ako su ljudi sa one strane dobronamerni za vođenje grada kao što tvrde da jesu. Vama je potreban politički mir, potrebna vam je sigurnost i kada je u pitanju rad gradske skupštine, ali je potrebno i napraviti dobar tim. Vraćam vas na ovo, jeste potpuno zadovoljni imajući u vidu to da ste morali da negde ipak figure pomerate kao u šahu? A ja sam miran, meni mir treba, ali ja ga imam, mir je potreban gradu, pre svega politički mir i izbori su jedna utakmica, onaj ko je izgubio na izborima treba da se pomiri sa tim, a ne da pokušava da promeni narodnu volju ili da raznim opstrukcijama pokaže da je on zaslužan da vodi grad, a mislim da smo dovoljno umešni da ukomponujemo kockice u pravi tim. Ja sam više puta rekao, ako se sećate, da možda nismo najbolji igrači na pojedinim mestima, ali dobro funkcionišemo kao tim. I umešnost vođe nekog tima, selektora i trenera je da ukomponuje pravi tim koji će dobro igrati, biti kompaktan i osvajati bodove. A neko sa strane će možda misliti da na pojedinim mestima zaslužuje da igra neko drugi.